Obavezno svi uđite u moju Discord grupu ako želite sa mnom da igrate Forza Horizon, želim uskoro da organizujem jedan veliki skup, tako da svi uđite i bit ćete obavešteni, sve će pisati tamo. Pratite moj Discord, let's go! Veliki prozor mi je dobrodošli u još jedan novi video, danas sam vam pripremio nešto što niste vidjeli do sad nigde, to jest možda jeste na nekim stranim kanalima, ali ono. Dakle, danas sam vam pripremio Audi RS7, najnoviji 2021, brutalan auto, nerealan auto i nisam verovao da će ovaj auto da bude u Forzi. Ostavite like, subišer i krećemo odmah u video. I evo ga auto ispred nas, evo ga Audi RS7, kažite koliko je ovo lep auto, ovo nije realno buraz, vidi ova svetla iza. Bolestan auto, malo ćemo sad da pogledamo šta sve ima, dakle gepek, 400 liters, šalim se, ne znam koliko ima literi. Auto nije realan, ja sam iskreno izneverovo, tako da veliko hvala, prijatelj za streama jedan je rekao ajde da uzmem da ti napravim da imaš ta kola pre svih i stvarno je to uradio, tako da veliki pozdrav za njega. Ako želite e-tron, pišite dole, imamo i e-tron, obavezno pišite u komentaru, hoćemo e-tron batov. Evo unutra kad uđete, znači bolesno, vidite vi ovaj auto, ovo nije realno koliko je lepo, dobro malo sunce sad blješti, ali to je jedan specijalni luksus, znači neverovatno šta se dešava. Ok, nešto ne mogu da otvorim haubu, tako da krećemo odmah da budžimo ovaj auto, da vidite šta sve ima, let's go! Evo nas u custom and upgrades i stock zvuk ne radi nešto trenutno, vidjet ćemo možda će Forza da ga fiksa, tako da ćemo odmah da krenemo i da ga budžimo ujedno dok ovo i radimo, ali šta sam teo da vam pokažem, a to je da danas pravimo ABT verziju. Znači bit će brutalno, ovaj auto je nerealan, gledaj ovo. Gledajte ABT, znači ovo je obično, i gledaj sad BAM ABT i onda ima ovaj custom, to nećemo ni da vidimo. ABT ceo, znači ne zanima me. Šta je ovde forica? Stavit ćemo isto ABT i ovde ćemo isto stavimo ABT. Auto već sad izgleda bolesno i samo dodradimo i iza ABT. Koliko dobro izgleda, nije realno ljudi, vidite ovaj auto, OMG. Ovo je bolesno koliko je lep. Stavit ćemo mu neke gume, proširit ćemo gume, proširit ćemo naravno da budu točku onako da auto izgleda moćno i sve u fullu i spustit ćemo ga još malo. Sad idemo da budžimo, ovo je V10 nažalost, idemo da ga nabudžimo, to je taj dosadan deo, idemo da ga bojimo odmah. Let's go! Ok, evo no sad ćemo da budžimo ovaj auto da vidimo, ne znam koju boju da mu stavim iskreno, znači niko nema, još niko nije da osvoji ovaj auto i ne mogu da nađem liveri, ali mi ćemo sad da vidimo, na primjer, iskreno, šta njemu najviše sad stoji, a to je crno. Znači crn auto sa ABT detaljima, auto izgleda nerealno dobro, ali to nećemo da uradimo jer nije fora. Tako da hteo bi crven da mi ostane, iskreno, da bude ovako crven jer mi se mnogo sviđa, ali ne znam, Nardo Grey smo izabrali da vidimo haubu, da li da stavimo carbon haubu, ide uz ABT, a? Ajde sad da vidimo, a ide brate, ide zato što je zver mrtva, kako je dobar auto, ja ne mogu da verujem, ne mogu da se načudim, ljudi moji, koliko je ovaj auto lep, neću to da diram ništa, crna stakla. Ovo je nerealno, kakav je ovo auto sad, ovo nije normalno. I evo ga Audi, kad smo ga završili, ja ne mogu da verujem koliko ovo moćno izgleda. Ljudi, ovo je jezivo, ovo je jezivo koliko moćno izgleda, koliko je dobar auto. Ja ne mogu da se načudim, prosto jednostavno, znači, nerealno kakav auto. Gledajte ovo sa Nardo Grey, ABT serija, sve nabuđeno, crne felne, kere feke, idemo da ga vozimo, ne mogu da dočekam, let's go! Evo nas van garaže, evo kako auto izgleda, izgleda bolesno, kao što smo malo prigledali i pričali, tako da sad neću više da davim, V10 je sluši zvuk. Iskreno, to mi se ne sviđa što smo uradili, ali morali smo jer stok zvuk nešto baguje, tako da će se čuti kao RS8, to jest R8, RS8. Gledajte unutra ovu zvirku, kako lepo izgleda, a? Kakav volan, sve je odrađeno fulka, znači nerealno, braćo moja draga. Ok, sad nešto neće, treba da skriću i zadnje točkovi, ne znam zašto neće sad. Da li što smo ga nabudžili pa tu više ne radi ta opcija? Nemam pojma, možda samo radi na stoku motoru, ne bi znao. Kako je dobar auto, kako dobro izgleda i moćno, ja ne mogu da verujem. Mnogo mi je krivo što nije stok, hoću stok zvuka da čujem i sve to. Sa stok zvukom bi baš bilo brutalno. Ok, ovdje smo ga već uprljali malo, ali dobro, to je vibe. To je vibe, bro. OMG. Kako ide? A dobro, V10 je tako da mora da ide. Kako izgleda moćno, ja ne mogu da verujem, bre.
Zašto je ovoliko lep iza ova Matrix svetla i ovo nije realno koliko lepo izgleda? Zašto je ovoliko dobar auto? Gledaj ovo. Jedino mi smeta zvuk, zvuk mi baš smeta. Nisam navikao s ovim zvukom, volim stok, ali nema veze šta da se radi, kada bude bilo namravit ćemo, op. Kada bude bilo, biće. Evo ga, kružni tokić. Neće da skreću zadnji točkovi, suncim, poljubim neki tune, gasi taj feature, ali nema veze. Idemo sad ovde malo da ga... Nije realno. Koliko se meni sviđa izgled ovog auta, ovo je bolesno, ček malo da ga gledamo. Ovo je nerealno, ljudi, ovo je da se naježiš, brate. OMG, stvarno bolesno. Hvala First Personi. Lepo radi dashboard, sviđa mi se. Jer ne skriću sad zadnji točkovi, ne znam zašto neće da skriću zadnji točkovi. Verovatno zbog race suspensiona ili nešto. Ne znam stvarno, ali ovaj auto toliko lepo izgleda da se ja ježim trenutno. Ja ne mogu da verujem da ovaj auto ovako lepo izgleda. Ljudi, ja sam naježio, meni nije dobro. Kad mi je on napravio ova kola juče, ja sam bio u šoku, ali je bilo jako kasno, bilo je 4-5 ujutro, ja već morao da editujem klip, tako da sam tu potrošio još mnogo vremena. Ali obavezno lupite like ako želite i Trona da isto ovako snimamo i da budžimo, znači pod hitno pišite. Ovo je bolesno. Zašto ovaj auto ovako lepo izgleda, zašto, buraza? Zašto postoji ovakav auto? Ovo je nerealno, ljudi. Ovo je bolesno, kakav je ovo auto. Ok, izveo sam drugi RS7 koji imam, samo da vam pokažem taj feature. Gledajte zadnje točkove, gledaj sad. Jel vidite kako se okreću? Gledaj sad. Okreću se kako ti skrećeš, ali nema zvuk zato što je nešto zbagano, ali crni izgleda bolesno. Imam dva komada, flex. I evo ga naš auto napolje. Sad se čuje bolje, sad već mogu da ga vozim. Ok, sad ćemo da vidimo. Zanima me jako koji je top speed, ali ovo je V10 motor, tako da će to da bude dosta više. Ali mi ćemo da vidimo svakako, jer me zanima. Da vidimo šta nudi ovaj auto. Šesta brzina, idemo 350 na sat. Pišite obavezno šta mislite, koliko na sat će da ide ovaj auto, koja je vaša pretpostavka i da li vam se sviđa ovaj auto. Meni se užasno sviđa. Idemo 400, to jest bližimo se 400. Sad ćemo da udarimo u 400 na sat lagano, bez problema. Obavezno uđite na Discord grupu i šaljite slike automobila i ko želi da igra Forzu također. 420, ljudi, ovaj auto je zver. Naravno, sa V10 zvukom, to jeste zvukom, sa V10 motorom. Ovo nije realno, ja sam se, ljudi, naježio. Ovaj auto je zaista bolestan. Ja ne mogu da verujem da ovaj auto ovako lepo izgleda, brate. Evo nas, ovdje smo na Forza Horizon festivalu. Da malo fleksamo s autom, pošto niko drugi nema, a mi imamo. Tako da, hello, baby. Jel ti se sviđa moja Auda, bato? Idemo malo fleksamo tu drugim ljudima. Jevi ga, može nam se realno. Bolestan auto, ja ne mogu da verujem. Obavezno mi pišite također s kojim autom da se trkamo. Znači, Audi RS7 i sa kojim još. Tu ima da bude isto jako veliki show, bro. Ja ne mogu da se načudim lepoti ovog auta. Ovo je toliko moćno, ima da vozim, dan noć ima da vozim. Flex mašina. Audi 6 RS7, bro. Jednu sliku moramo da napravimo. Ok, gledaj sad ovo. Rum dum dum. Rum ba du ba ru ru. Rum bum bum. Obavezno svi uđite u moju Discord grupu ako želite sa mnom da igrate Forza Horizon. Želim uskoro da organizujem jedan veliki skup. Tako da svi uđite i bit ćete obavešteni. Sve će pisati tamo. Pratite moj Discord. Let's go. I evo nas u gradu za sam kraj, da vidimo malo kako to izgleda u gradu. Šta da kažem, znači ide i teroriše ulice. Sam izgled je katastrofa koliko je dobar. Znači izgled ovog auta ubija, a kamoli kad kreneš da ga voziš, brate. To je... Nerealno je. Ovo je nerealno, ljudi. Ja ne mogu da verujem koliko sam ja zadovoljen s ovim autom i koliko sam srećan što posjedujem i to dva komada. I to pre svih. Svi će moći da imaju ovaj auto kroz nedelju dana, ali ekskluziva, bato. Za nas je samo ekskluziva. Idemo sad first person da vozimo malo. Da ga lomimo, uvek ista ruta jer najbolje je. Izgubih skotrombu negde na pola bio. Užasno mi se sviđa auto, ja sam se naježio, ljudi. Ja ne mogu da verujem da ovo postoji i da ovo... Da je ovo Forza uradila, stvarno Forza, svaka čast, huge respect. Znači, Forza je sad pokidala zadnja par update-a, nerealni su koja su kolo ubacili i jako sam uzbuđen da vidim budućnost šta sprema.
pretpostavljam da će biti Mercedes EQS 100% i bit će još neki Mercedes ovako AMG ili Brabus, možda i Brabus, ako bude bio Brabus, jao, pa ima da padnemo na guzicu, brate. Zaista sam jako oduševljen ovim autom, ja ne mogu da verujem, evo vozim ga i uživam prosto u lepoti i u svom neznanju vožnje, ali auto je nerealan, prosto, ja ne znam da je svaka čast, znači Forzo, oduševila si me sad, znači ja ne mogu da verujem šta si uradila i šta radiš, kakve update-ove nam spremaš, zaista nerealno, huge respect za ceo Forza community, prelepa stvar i samo nek se nastavi ovako. Joj, ne smijem da ga gledam više koliko je lep, tako da to bi bilo to što se tiče ovog videoklipa, ako želite i Tron pišite, mislim svakako ću da ga snimim, tako da vidimo se, ćao.